A ja Špri. Pozdrav svim navijačima, ja sam Nikola Mor. Pozdrav, ja sam Vinko Solt. On je pogodio. Zajedno smo 7 godina, ne znam kad sam rođen. Ja se ispričavam. Dobro. Šta si napisao? Split. Dobro. Da ne bi bilo. Pozna. Znaš? Je li? Je. Isto. Evo. Kako se zna? Pa. Ne baš. Pa evo ja i ja smo bili prije možda 6 godina. Da. Na Klaki u Dubraj smo bili su prljaci pa sam bili zajedno. Pa se napisao ovaj prljaci. Ja pošto je on... iz Splita i što volite pjesme dalmatinske, pokušao sam... Može. Nije baš ajde. Kjomen, ja sve. Ja isto ja, volim baš sve slušati. Ali volim i Klak. Sad intrade sve jedno nikad. Nemojte samo alkohol. Sad. Limek. Je li je? Je. Je li limenc? Dobro. Sad je dobro. Koji nam je najdraži? Nogometa. Je. Yeah. Je li? Dobro. Yeah. Pa može, je. Može. Bilo koji. Koji god, koji god. Dobro. Pa je. Ne bi se bunio. Ne bi nije na to mislim, ali ja više, ja najviše volim BMW. Ah, ajde. Blizu. Ja, od... Ali su to sad, šta ide vodenja? Šta je drugo? Ajmo, probu. Dragi moj, ti si ti otiš. A ja ću staviti. Nemam u glavi to. Dugo to nisam gledao. Sad ne znam je ovo točno. Točno. Jevo da ja. Ja sam riba. Ribica? Ne, ne. Sad ja, ne smijem sad to pisati.
Zašto? Za njega, za njega. Za njega, a, za njega. A, to je mogu. Da se da mi neko dobro. Al to će onda znaš da i meni dobro. Ne mora bit. Hajde sad, da nisi ovo rekao, ne bi značio. ovo plus. Ne znam, stvarno. Ja ću staviti ovo, a šta ću? Ne mogu staviti B. Možeš. Naravno da možeš. Čekaj, pa ne sad. Možeš ti napisati, nema. Ja ne znam zbog tebe. Gdje je Petra? Ma sad, prezim. Petra. Za mene vjerojatno znaju neki, a sad ne znam znaju. Mogu napisati? Pa možeš. Jel ja pogodi? Ne znam. Ha, će. Davaj se. Nećemo u skrinu. Ja mi zove to ovo klub. Zato znam da je to njegov najdraži klub. Mislim, ali u krivu si. Što u krivu? A dobro, može. Ali mislim da mu to bilo drago. Pa eto. Ne bi se bunio, tebi? Okej. Okay. Nije loš. Ako vam se svidi video, stisnite like. I preplatite se na Dinamo YouTube kanal. Yeah.